Dragi moji, dobrodošli na još jedno druženje. Danas, po specijalnoj želji moje drage Anastasije, prikazat ću vam izradu moga kolača sa manšmalo. Potrebno nam je da napravimo jednu čokoladnu kao sponge cake, a to nam treba 2 jaja, 125 grama putra, 320 grama šećera, 235 grama brašna, 165 grama sour krema, kisele pavlake ili kajmaka, kako god. Dalje, treba nam 36 grama kakava, treba nam jedna kašika soda bikarbone, treba nam na vrh kašice soli, treba nam 150 ml kipuće vode. Najprije ćemo da stavimo putar, smeđi šećer, da se malo sjednači. Najprije izmiksajte putar i smeđi šećer. Zatim ćemo dodati kiselu pavlaku, sour cream, kajmak, već kako da ko zove. Lagano ćemo dodati 2 jajeta. Dodat ćemo sol. Sodu bikarbonu ćemo smiješati sa brašnom. A ujedno ćemo smiješati i kakao. Zatim dodat ćemo brašno i kakao zajedno sa sodom. Lagano ćemo umiješati i na kraju dodat ćemo kipuću vodu. I nisam napomenula, ali možete dodati malu kašticu ekstrakta od vanilije. Tepsiju smo pripremili, obložili smo je masnim papirom. Masa je umiješana. Kako vidite, jako je brzo, ne treba ništa specijalno, važno je samo da svi sastojci umiješaju. Pećemo na 180 stepeni oko 10 do 15 minuta. Pošto se čokoladni kejk ispekao, sad ćemo ostaviti da se dobro ohladi prije nego što metnemo čokoladnu glazuru i maršmalo. Pošto je naš čokoladni kolač ohlađen, sad ćemo da stavimo glazuru od čokolade i ozgo maršmalo. Ali prije ćemo da izvadimo, pošto je dole masni papir, jako je gadno rezati kad imate masni papir, pa ćemo najprije da kolač da odstranimo masni papir i onda ćemo kolač vratiti nazad u tepsiju. Za glazuru, za naš čokoladni kolač, potrebno mi je 375 grama čokolade i 112 ml ulja. To ćemo staviti zajedno i to ćemo istopiti u mikrovalnoj. Ujedno to je i najljepša glazura koja vam nikad neće popucati i bit ćete uvijek prezadovoljni. Čokolada nam je sad otopljena, malo ćemo da je izmutimo, prelit ćemo preko kolača. Sada ću staviti male ove marshmallow. Otprilike treba će vam oko 200-250 grama. Nakon što smo to ravnomjerno rasporedili, vratit ćemo u pećnicu kratko. Ok, pošto smo malo propekli marshmallow dok se malo samo napuše i blago zapeče, sad ćemo ostaviti da se kompletno ohladi i onda ćemo narezati. Naš čokoladni kolač se ohladio i spreman je za rezanje. Malo ćemo samo metiti čokolade koje smo malo istopili sa uljem. Ohlađen
kolač možete rezati. Ako vam se u slučaju pri rezanju mrvi, ostavite još malo da se ohladi, možda čak malo i u zamrzivaču. Ja sam izrezala ovdje i napravila sam moju opciju kako servirati kolač. Naravno, vi ćete po svome šta god volite i kako volite, a ja se nadam, draga Anastasija, da ćeš biti zadovoljna i sretna što ćeš imati svoj omiljeni kolač na mome kanalu. Do sljedećeg viđenja, želim vam sve najbolje.